dobroveče. Evo ja ću da počnem večeras od rečenice koja je na mene ostavila najjači utisak protekle nedelje. I ona otprilike glasi ovako. Kada bi ova vlast zaista verovala da bi izbori mogli da donesu neku promenu, izbori bi u ovoj zemlji bili već uveliko zabranjeni. I šta je vaš utisak? Čemu smo bliži? Da se zabrane izbori ili da dođemo do nekih izbora koji zaista znače ono što im samo ime kaže, izbori. Večeras u emisiji Utisak nedelje, Raša Nedeljkov, autor ove rečenice koju sam izgovorila na početku, dakle parafrazu, Raša Nedeljkov, programski direktor CRTE, dobroveče i hvala što ste ovde. Hvala vam na pozivu. Miodrag Majić, sudija Apelacionog suda i jedan od osnivača Proglasa, dobroveče, hvala i vama, Vladica Inić, pravnik i član Gradske izborne komisije, nekadašnji, ukoliko kažemo da su izbori završeni, i ispred koalicije Srbija protiv nasilja. Hvala vam svima. Idemo na pauzu pa da počnemo da razgovaramo. I evo još jednom dobroveče i razgovaramo nešto više od mesec dana nakon 17. decembra i nakon što su makar formalno završeni izbori na republičkom i na lokalnom nivou. Šta se desilo umeđu vremenu? Umeđu vremenu je CRTA i mnoge druge nevladine organizacije i političke stranke su priložile i iznele hiljade i hiljade dokaza da je bilo ozbiljne prekrajanje izborne volje građana. Da li je stigao jedan jedini odgovor od bilo koje institucije? Nije. Da li je stigao neki odgovor iz vrha vlasti? Jeste. Ali vlast nije odgovarala ni na jedan dokaz, ni na jednu ozbiljnu sumnju da je bilo krađe. Vlast se obračunala sa CRTOM. Dakle, mi smo saznali da je CRTA, zapravo organizacija koju treba zabraniti, koju plaćaju stranci, da je Raša Nedeljkov nesumnjivo čovek koji je saučesnik u pokušaju rušenja ustavnog poretka i nasilne smene režima i izazivanja Majdana u Srbiji. I šta se sada dešava? Nećemo mi braniti ni CRTU, ni Rašu Nedeljkova, ali ćemo za početak postaviti pitanje je li već sama ova stvar dokaz da mi institucije nemamo. Kako bi izgledalo u nekoj državi gde postoji institucija nakon što predsjednik, premijerka, narodni poslanik i režimski poltroni i urednici režimskih medija na nacionalnim frekvencijama izgovore ove optužbe, da li bi tužilaštvo nešto učinilo? I to je prvo pitanje za Rašu Nedeljkova. Da li vas je zvao neko iz tužilaštva? Vrlo kratak odgovor. Ne. Niti u jednom trenutku, dakle nije ovo prvi napad na CRTU, imali smo i pre nekoliko godina smo bili optuženi za pokušaj ubistva predsednika države, za pokušaj državnog udara. To je izgovoreno iz Narodne skupštine, sa govornice Narodne skupštine. Ni tada niko nije reagovao, ali to samo znači i govori koliko nosioci najviših državnih funkcija se smeju državi u lice. Šta oni u stvari misle i u tužiloštvu i u sudstvu kada mogu da izgovaraju sa takvih pozicija najteže optužbe i da nema nikakvog odgovora nigde. To je jedna relativizacija, ali s druge strane je i to su sve, rekao bih, na neki način dimne bombe, zavese, u kojima je pokušaj da se skrene pažnja sa ključne teme, a tema su pokradeni izbori u Srbiji i kako ćemo kao društvo da se izborimo sa tim problemom, kako ćemo da organizujemo naredne izbore koje nas čekaju sredinom ove godine, ko će snositi odgovornost za
čitav niz krivičnih dela i prekršaja počinjenih u prethodnim mesecima, ali naše analize pokazuju da nisu samo činjena krivična dela u prethodnih nekoliko meseci u pripremi ovih izbora, već da se to događalo i u prethodnim godinama. Nažalost, nismo im bili u prilici da te stvari otkrijemo u tom trenutku, ali evo sada, zahvaljujući pre svega hrabrim i čestitim pojedincima i institucijama koji imaju još uvek, i na njih se najviše i oslanjamo i očekujemo da ohrabre i motivišu i svoje kolege unutar svojih redova, da zahvaljujući kojim smo dokumentima i iskazima preizbornog dana shvatili šta se sprema i šta se događa. Uspjeli smo da čitav niz koraka napravimo kako bismo prikupili dokaze, dokumentovali kao mala organizacija civilnog društva šta se događalo preizbornog dana, šta se događalo na sam izborni dan, ali ono što vidimo nakon izbornog dana svedočimo i ispravljanju biračkog spiska, odnosno brisanju onih anomalija koje su učinjene pre samog izbornog dana. Ali hajmo da vas pitamo ovo. Dakle, pričali smo pre početka emisije o tome kako i ovo što sada govorite, kako to zapravo čuje jedan mali broj građana. A ono što čuju i ono što čuje cela nacija i što čuju od predsjednika Srbije, čuju, pa CRTA nema nikakve veze sa nezavisnošću i sa objektivnošću i razmislite sami, i onda citira kako vam je neki veoma važan nemački poslanik postavio pitanje ko vas plaća. A vi ste odgovorili: Amerikanci, Velika Britanija i Šveđani. To je nekakav krunski dokaz koji nacija ima da zapravo imamo posla sa stranim plaćenikom. Šta zapravo znači taj podatak? Ko vas plaća? To je deo jedne višedecenijske dobre taktike za obračun sa neistomišljenicima, koje potiče još iz 90. godina, kada se Milošević obračunavao sa svim antiratnim praktično aktivistima ili akterima, delovima društva, gde onog momenta kada vi budete označeni kao strani plaćenik ili domaćeg izdajnik, znači da u suštini radite protiv svoje države. A ko je država u ovom trenutku? Država Aleksandar Vučić. Dakle, vi kada iznesete argumente ili dokaze ili sumnje da nešto nije u redu u procesu izbornom, vi ste automatski time, jer ugrožavate interese vladajuće, u ovom slučaju vladajuće strukture, vi ste strani plaćenik. Dakle, opet to je jedan pokušaj zastrašivanja i odnosno to je opomena svim drugim akterima. Vi ste pomenuli na početku organizacije civilnog društva, istraživački novinari. Dakle, to je poruka svima njima, naročito u malim mestima, da se ne pređu i da ne podižu glas. Ali s druge strane, uprkos činjenici da veliki broj građana praktično nije upoznat sa mnogim delovima nalaza, ne samo nas, već i mnogih drugih aktera koji su pokušavali da dokumentuju šta se događalo u izbornom procesu, uprkos tome, znate, kada vi iznesete podatak da je neko ko je suočen sa teškim zdravstvenim problemima, da mora da zadovoljava partijske interese da bi dobio zdravstvenu uslugu, to ljudi znaju. To se događa. Dakle, to nisu izolovani slučajevi. Ljudi su svesni, bez obzira koje medije prate, šta se događa u njihovim sredinama. I otuda postoji ta jedna vrsta poverenja u rad, između ostalog i u posmatračku misiju CRTE, i upravo zbog toga vlast na svaki način pokušava da na ovakve taktike koje su decenijama ispirene građanima, jel da, mozak sa tim floskulama strani plaćenih domaćih izdajnik. Ali ja bih hvala da jer sam uverena da nas gledaju i ti građani koji se bombarduju time, da nam samo kažete šta znači to kad vi kažete da mi dobijamo novac od Amerikanaca, Britanaca i Šveđana. Šta to znači? Zašto dobijete novac? To znači da mrzite i rušite Vučića i nasilno rušite ustavni poredak, ili šta? Organizacije civilnog društva svuda u svetu apliciraju na javne konkurse,
gde različiti donatori države, pre svega u ovom slučaju kada se radi o demokratiji za koje pozive učestvuje CRTA, donatori kažu mi želimo Srbiju kao demokratsku zemlju. Želimo Srbiju kao deo Evropske unije. Da bismo bili demokratska zemlja, mora da postoje različite uloge u jednom društvu. Vlast polaže račun građanima, građanima slobodnim i fair izborima, bira tu vlast, mediji slobodno, bez pritisaka, bez ucena, izveštavaju javnost i tako, u skladu sa istinom, pravovremeno, objektivno i tako dalje. Mi apliciramo, dakle, podnosimo ideje i kažemo mi bismo na ovakav način da štitimo izborni proces, tako što bismo formili posmatračku komisiju, tako što ćemo regrutovati, obučiti i rasporediti 3000 posmatrača na 500 biračkih mesta reprezentativnog i slučajnog uzorka. I onda oni kažu da, ova ideja nam se dopada, to ima smisla, to se događa, to se radi svuda u svetu gde postoji naznake da sa izborima postoji neki problem. Na kraju krajeva i OEBS koji je došao u Srbiju ponovo da posmatra izbore, ne ide da posmatra izbore u sve zemlje na ovakav način sa širokom posmatračkom komisijom. I mi kao organizacija civilnog društva za sredstva koja dobijamo položimo račun donatorima, dakle, vrlo su namenski trošena sredstva, CRTA praktično na mesečnom nivou ima nekoliko revizija finansijskih, kako državnih, tako i od strane donatora. Dakle, to je samo pokušaj zamene teze, skretanja priče sa onoga šta mi radimo. Mi smo rekli da izbori u Srbiji ne reflektuju slobodnu volju birača. Tu u stvari činjenicu, nijedan dokaz koji smo izneli, nijedan argument koji smo izneli nije doveden u pitanje. Već se pokušava ad hominem umanjivati kredibilitet ili autoritet onoga ko nosi tu poruku. Da, ovo mi je bilo važno da pomenemo, a Proglas je jedna od organizacija, osim što je mnogo važnih međunarodnih organizacija stalo ne u zaštitu CRTE, nego u apel državi da bi bilo pametnije da se koncentrišu, da odgovore i da vide šta se tu desilo, nego da se bave istragom neprijatelja. I sad, Sofija Mandić je u nekom trenutku, čini mi se odmah nakon izbora, izgovorila ovo nije nadležnost za tužilaštvo, to jest ovo je nadležnost za tužilaštvo za organizovani kriminal. Vi ste nedavno izgovorili u jednom intervju da bi bilo važno da ljudi znaju kakva je granica između države i mafijaškog društva. Dakle, da li je ovo nadležnost tužilaštva za organizovani kriminal? Apsolutno. Ovo sve što smo imali prilike da čujemo od relevantnih institucija CRTU, zaista smatram, ne zato što je Raša sada tu, nego inače jedno najrelevantnije kod nas. I to nije samo moje mišljenje. Ona je posmatrač izbora jako dugo. Sve to što su nam oni, i ne samo oni, predočili, što su vladice i ekipa u GIK-u nam predočili, govori da je tu reč sa nečim što se do sada veoma retko imalo prilike da vidi kada je o izborima. Sa stepenom organizacije prevare, kakva je retko gde je bila dokumentovana, rekao bih, do sada. Znate, samo bih vratio sekundu ovu rečenicu koju Raša i CRTA nekoliko puta ponovili kada govore o tome da rezultati izbora ne reflektuju volju građana. Da bi opet građani razumeli. Ta rečenica, ta tvrdnja koja, kao što smo rekli, je u dobroj meri dokumentovana već do sada, govori o dubokoj protivustavnosti ovog izbornog procesa. Jer naš ustav, čini mi se članu 2, govori da niko nema pravo da uzurpira vlast u državi mimo slobodno izjavljene volje birača. Birači su nosioci kao građani suverenosti. To je njihova, naša država. Ne država ovih uposlenika, jednih, drugih i trećih. To što mi to često ne razumemo, mešamo i tako dalje, to je druga stvar. Ali znači, ako izborni rezultati ne reflektuju volju birača, to je protivustavno delovanje, najgrublje vrste. Ako to nije trenutak kada institucije države reaguju, ako to nije trenutak kada one momentalno svoje aparate pokreću, a kažem na prvom mestu zbog prirode ovih procesa tužilaštvo za organizovani kriminal, onda zaista s pravom kao građani moramo pitamo, a koji je, gospodo, trenutak kada ćete vi
reagovati. A da to nije kad vam naredi neka druga vlast da reagujete kao do sada. I zato sam u više navrata rekao i ponovit ću to ponovo. Ja zaista imam jasan stav da je ovo nezapamćena stvar do sada. Da svi koji ne reaguju, koji se ponašaju ovako, saučestvuju u ovome što je suštinski prikrivanje protivustavnog delovanja. A to je vrlo ozbiljna stvar. I da svi jednoga dana koji su to s punom svešću i razumom učestvovali, od onoga ko je tamo sastavljao lažna prebivališta, ko je to primao, ko je naravno na prvom mjestu organizovao, taj sistem se nije stvorio sam od sebe, podležu krivičnoj i svim drugim vrstama odgovornosti. Plašim se, s obzirom na ovo što vidimo, da je uključen jako veliki broj ljudi u ovo delovanje. I ja bi u tom smislu volala da nekako mi evo večeras ovde napravimo neki redosled, ne mora po azbučnom redu, nego po značaju. I ako kažemo da je to tužilaštvo, i ako vi sada govorite da je to u stvari protivustavno. Tako je, to je uzurpiranje volje birača. Ali kako? Ali onda će se reći, pa vi nemate dokaza za to. I ko vama kaže da, dakle, ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić kaže ko može ljudima da zabrani da se preseljavaju u Beograd? O ne, to može, to je jedan od razloga, i pomenuli ste malo pre, ili Raša pomenuo, zašto ta već famozna nacionalna frekvencija verovatno nikad neće biti dodeljena. Jer ja sam potpuno uveren da kada bi građani do kojih sada ovo o čemu mi pričamo i do kojih godinama ovo o čemu mi pričamo ne dopire, to čuli, kada bi im to bilo objašnjeno, bez obzira često i na neke lične preferencije, pa i zainteresovanosti, ljudi imaju svoja vaspitanja koja bi rekla ovo je za mene previše. Ja u ovome neću da učestvujem. Kogod to da od mene traži. To su linije preko kojih ja ne prelazim. Ja jedan deo vremena provodim na Kosmo, imam tamo divne komšije i povremeno sa njima pričam. To je Sopotska opština, to je deo grada Beograda. Pričao sam nedavno sa njima o tim famoznim aferama kod nas. To su ljudi okolina Beograda. Oni pojma nemaju. Ni o čemu tome. I verujte da govore istinu. Vrlo smo dobrim komšijskim odnosima. Oni pojma nemaju šta se dešava. Ja sam potpuno, dakle, uveren da kada bi ta jedna nacionalna frekvencija ili kako god hoćete objasnila ljudima ovo o čemu govori Raša, ovo o čemu će govoriti Vladica, da bi se ljudi dobro zapitali i rekli da li ja zaista hoću ovo da sledim. Da li ja zaista hoću, pa da nabrojimo samo neke stvari od početka ovog čitavog procesa. Da li ja zaista hoću, ako se sećamo od početka liste na kojima su falsifikovane imena. Da li ja zaista hoću da mi budu dovoženi ljudi iz Nove Varoši da glasaju na Vračaru i obrnuto sa drugih delova grada i na lokalnim izborima, gde mi se objasni da je to elementarno nezakonito, jer ne možeš imati dva mesta gde glasaš na lokalnim izborima i gde prebivaš. Što znači da je neko u policiji falsifikovao te podatke, što znači da je te falsifikovane podatke poslao u ministarstvo koje te je tako falsifikovano upisivalo u birački spisak, znači omogućavalo ti, vraćajući se na početak, da falsifikuješ volju birača ove države. Ja sam siguran kad bi se to ljudima objasnilo i koji je stepen te organizacije i koliko ljudi je u to uključeno, da bi mnogi od njih rekli ja u ovome neću da učestvujem na bilo koji način. E zbog toga nema te frekvencije. Zbog toga da bi se mi obraćali ljudima koji to mahom već znaju. I da bi taj drugi deo Srbije ostajao u tom mraku i da bi bio potencijalno rezervoar ljudi iz kojih će se regrutovati oni koji ovo rade. Ali, evo sad, ako bismo gledali tako, kad se kaže mi se obraćamo ljudima i govorimo stvari koje oni već znaju, ali čini mi se čak i da je tako, da je moguće da upravo ljudi koji su upleteni u ovaj organizovani kriminal zapravo to ne znaju. Pa je sad, Vladice, pitanje za vas. Dakle, da li onaj policajac
zna da to što on da lažno prebivalište, da je to krivično delo i da bi mogao doći dan kad će on da odgovara. Oni to znaju, naravno, ali ja mislim da kod nas postoji, samo su izbori sad još jedan primjer gde se to pokazalo, da postoji ta jedna kultura poštovanja autoriteta, pa ako vam neko naredi da uradite i nešto nezakonito, vi ćete to da uradite ako baš on insistira, jer očekujete da će onda vas sutra zaštiti. I onda se neki od tih ljudi odstrani sistema jer ne dobiju tu očekivanu zaštitu, a najveći broj njih i ne dođe u bilo kakvu opasnost, jer ih sistem zaista zaštiti kroz izrtanje argumenta, laži, nereagovanja tužilaštva i tako dalje. I to oni vrlo dobro znaju. Nema policajca koji ne zna, odnosno službenika koji radi na prijavama prebivališta, koji ne zna da ne može da bilo ko ima dva prebivališta. Ne može ni u Srbiji da ima dva prebivališta, a ne može ni u Srbiji i nekoj drugoj zemlji. Samo tu sad postoje neke sitne razlike koje sad neko zloupotrebio. Kad vi menjate prebivalište unutar Srbije, vama se staro prebivalište automatski gasi. To je zato što MUP ima nadležnost na teritoriji cele Srbije i sistem na taj način funkcioniše. Međutim, kad neko želi da stekne prebivalište u Srbiji, Beogradu ili bilo gde, a prethodno prebivalište mu je van Srbije, ne postoji sistem automatske odjave. Ali on može da se nadomesti i mora da se nadomesti tako što će službenik koji prima prijavu prebivališta tražiti dokaz da je neko odjavio svoje prethodno prebivalište koje ima. Ali je službeniku prethodno rečeno da ne treba tražiti nikakav dokaz? Verovatno. A da li građanin, da li taj građanin koji je prijavio lažno prebivalište, da li on zna da je to krivično delo? Da li onaj koji je prihvatio da prijavi nekog i da ga registruje na svoju adresu zna da je to krivično delo i da li ima ikakav strah da će za to odgovarati ili smo mi svedoci situacije gde od vrha vlasti pa do dna su svi duboko uvereni da nikada ni za šta odgovarati neće? Ne znam što se građana tiče. Verovatno jedan veliki... Ali to jeste krivično delo? Pa davanje lažnje... Sigurno jeste nešto što je prekršaj. Ne mogu sad da tvrdim da li je... To je ipak jedan upravni postupak. Da li bi moglo da bude neka vrsta pokušaja prevare ili nekog drugog dela, ali sigurno jeste nešto što je zabranjeno. I to građani sigurno znaju. Da, vi kad podnosite prijavu prebivališta, vi znate da vi nekom službeniku tvrdite da je to vaše buduće mesto življenja, centar vaših životnih aktivnosti. Mi smo imali ministra, ja ne znam čega je on ministar u Bosni, koji kaže pa jesam ja to prijavio. I pa šta, to je legalno. To je prosto neverovatno da čovjek to ne zna. Da ne možeš da živiš na dva mesta istovremeno. Možeš da imaš prebivalište i boravište, ali ne možeš da imaš prebivalište i prebivalište. I tu se onda događa ta igrica kad neko kaže pa šta, to može. Jer zakon to ne sprečava. Zakon sprečava, samo se nama šalje lažna poruka da je to dozvoljeno. I to svaki službenik zna. I svaki službenik u policiji zna da kad se to radi pred izbore, da to može da posluži za ovo što se desilo. Dakle, da se direktno utiče na izbornu volju. Time taj službenik dolazi u opasnost da bude čak i smatran možda i nekim pomagačem. Sad je sad tu pitanje da li je on znao, nije znao koju vrstu naloga dobio. Pomagačem u nekom delu, krivičnom delu koje neko radi, odnosno vrši u vezi sa izborima, time što on to dopušta. Dakle, veliki je problem što je veliki krug ljudi ovu upleten. Upleteni su ljudi iz MUP-a, ljudi iz Ministarstva za državnu upravu, ljudi u javnim preduzećima koji su na razne načine pritiskali ljude, skupljali te kapilarne glasove. Ljudi u onoj organizaciji koja je plaćala, jeste, koja je plaćala kupci glasova. Članovi GIK-a, članovi RIK-a, članovi lokalnih izbornih komisija. U GIK-u je svašta prošlo, što je moralo da zainteresuje i tužilaštvo i GIK.
i još neke druge organe, nikog nije zainteresovalo. I to je, ja mislim, samo ogolilo užas u kom smo mi bili. Prosto se nije desilo ništa preko noći onog dana kad su raspisani izbori. To su isti ljudi. Samo smo sad možda CRTA sa svoje strane, članovi GIKA-RIKA iz nekih opozicijnih lista sa svoje strane, dakle, pa smo sad to malo bolje reflektovali i videli. Ali ja mislim da je to... Mm-hmm. Obratite pažnju, ja nadam se da neću biti pogrešno shvaćen, ali meni ne izbija jedna misao iz glave kada sam i sam shvatio razmere ovoga. Šta je iza ove ideje zapravo? Iza ove ideje je monstruozna ideja da ti imaš pravo da ljude koji ti se ne dopadaju iz bilo kog razloga, zato u ovom slučaju što pretpostavljaš da ne glasaju za tebe ili da premeštaš i da ih kombinuješ kako ti odgovara sa nekim drugim ljudima praveći potpuno drugačije telo. To je jedna vrsta biračkog čišćenja. Mi smo imali, nažalost, u ovim ratovima 90-ih etička čišćenja. To su dramatičniji načini sprovođenja te ideje. Ne sviđaju mi se ljudi na nekom prostoru, hajde da to raselim ili eliminišem. Mi ovde zapravo imamo blažu verziju toga. Meni se ne sviđaju birači na ovom terenu. Ne sviđaju mi se jednostavno jer se ne poklapaju sa nekim mojim željama. Hajde da to malo preuredimo. Hajde da dobijemo drugačiji birački sastav ovde. Samo ćemo to srećom, pa je mirnodopski, izvršiti ovim administrativnim prekrajanjem i dobiti telo kakvo nam odgovara. To je strašna stvar, znate. To je komponovanje nas prema nečijoj volji i time čini mi se da to još prevazilazi po opasnost ovu protivustavnost o kojoj sam govorila. Da li u tom smislu sada, mesec dana kasnije, postaje jasno ono što je izgledalo neobično kad su izbori raspisani, kad je doneta odluka da lokalni izbori budu raspisani samo na pojedinim mestima, da li sad možemo da kažemo da ovo je bila ta ideja da promenimo narod i da ih presenimo i zato je to urađeno? Ili vam deluje da Absolutno. Je to sada dokazivo? Apsolutno. Dakle, mi imamo najveću migraciju birača upravo iz onih opština u Srbiji u kojima nisu raspisani vanredni lokalni izbori, što je inače presedan. Dakle, mi nismo imali nikada do sada situaciju da se na ovakav način raspisuju na veštački, nasilnim praktičnom putem lokalni izbori nekih 6-7 meseci pre redovnih izbora. Mi smo kao organizacija pokušali da zaista na odnosu na sva moguća dostupna podatke, baze podataka, kriterijume, napravimo analizu zašto su izabrane baš te u odnosu na rezultate glasanja na prethodnim izborima, jačine stranaka, koalicija, socioekonomski položaj tih opština i tako dalje. Dakle, ništa što god smo dobili kao rezultat našeg analiza, nismo dobili jasan odgovor šta je rezultat, dok nismo praktično shvatili da se radi ne samo o migraciji birača, već se radi o migraciji resursa. Stranka, Srpska napredna stranka pre svih, je jedan ozbiljan deo kapaciteta iz Vojvodine prebacila u Beograd. To su ljudi koji su sve ono o čemu smo govorili nedeljama pre izbornog dana, dakle, od pritisaka do kapilarnih glasova, do zastrašivanja ljudi i na kraju krajeva organizovane kampanje, koji je sasvim naravno legitiman deo, upravo sprovodili na ovako jedan intenzivan način, tako što su dovozili resurse iz onih opština kojima nisu bili važni. Šta znači dovozili resurse? Na šta tačno? Govorimo, sećate se Lučana 2018. godine. Sećam se Dijane Hrkalović. Šta se desilo u Lučanima pored toga? Desilo se da su iz cele Srbije dolazili vozila, nažalost, građana Srbije u vlasništvu javnih preduzeća, opština, pokrajine, koji su
sprovodili sve ovo što smo sada viđali u Beogradu tada te 2018. godine o Lučinu. Dakle, govorimo o korišćenju svih mogućih resursa od novca do ljudi koji su vodili kampanju. Dakle, govorimo o operativcima stranačkim koji su imali zadatak da u jednom vrlo kratkom vremenskom periodu podignu Srpsku naprednu stranku iz minusa u kojoj su krenuli u odnosu na prethodne izbore u ovu kampanju, jer su oni značajno bili pali, naročito nakon masakra u maju mesecu. Dakle, to je bio jedan od glavnih razloga, ali ono što smo dokumentovali jeste i doseljavanje birača iz onih opština u kojima nisu bili lokalni izbori i pražnjenje Beograda za one birače za koje su pretpostavili da neće glasati, da neće primetiti da nisu u Beogradu, da bi razlika u broju birača bila onih čuvenih 13.000 koja, kako bi rekli predstavnici vlasti, nije toliko velika. I kad predstavnici vlasti kažu dobro, hajte, to je jedan argument, mi ne možete nikom da zabranite da se preseli. Drugi argument je, svi zapisnici su potpisani, nije bilo nikakvih prigovora i ajmo da ih sada preskočimo, ali oni kažu u redu, koji su vaši dokazi da su ti koje su dovozili i koji su preseljavali, koji su vaši dokazi prvo da su uopšte glasali i drugo da su glasali za Srpsku naprednu stranku? Pa to pokazuju nekoliko načina. Mi to kao organizacija civilnog društva možemo da pokažemo i jesmo dokazali. Imate za početak svedočenje ljudi koji su rekli da, došao sam iz Lopora sa desetinom ljudi iz Bosne i Hercegovine da bi glasao na beogradskim izborima. Ne znam gde živim u Beogradu. Pričate o slučaju Budimira Rikanovića. Tako je. Dakle, imate direktno svedočanstva ljudi koji su deo tog mehanizma. A onda, s druge strane, imate analize koje su sprovodili analitičari CRTE koji pokazuju da upravo na onim biračkim mestima na kojima smo kroz nekoliko različitih analiza, međusobno nezavisnih, identifikovali biračka mesta koja su problematična. Na tim biračkim mestima je Srpska napredna stranka osvojila više glasova nego što je osvojila u prosjeku na drugim biračkim mestima. Upravo na ovom biračkom mestu gde glasao gospodin Budimir, Srpska napredna stranka ima 9% poena bolji izborni rezultat nego na biračkim mestima u komšiluku koja bi po teoriji trebalo da budu vrlo slično da glasaju ljudi u komšiluku. Dakle, imamo čitav niz vrlo ozbiljnih indikatora da se ovo događalo. Dokaze i kažnjavanje treba da sprovede država. Dakle, ne možete očekivati organizacije civilnog društva koja je imala pristup vrlo, vrlo ograničenim podacima. Mi smo početni argument na osnovu kog smo na izborni dan ili dan nakon izbornog dana izneli stav da izbori u Beogradu ne reflektuju volju birača koji žive u Beogradu, sproveli na osnovu analize tako što smo skidali birače po biračkim mestima sa sajta Ministarstva državne uprave. Dakle, da imate samo ime i prezime i biračko mesto na kome oni glasaju za celu 2022. godinu i 2023. godinu. Dakle, mi govorimo o 13 miliona ljudi koje smo ručno skidali da bismo mogli da radimo analizu. Ta analiza je nedovoljno precizna da bismo mogli da kažemo u glavu, aha, Raša Nedeljkova je prebačen iz Kikinde u Beograd. Ali smo došli do posrednih dokaza da možemo da govorimo o jednom trendu. Ono što treba da se dogodi sada jeste da ovo počne da ispituje tužilaštvo. Jer je neko, ne samo, ovde se ne radi više samo o tome da je neki službenik nešto radio na ovlašćenu na osnovu, kao što imamo recimo svedočanstvo na osnovu kojeg smo prvi put saznali neke dve nedelje pre izbornog dana, da je u jednoj opštini u Srbiji u istom danu desetak ljudi potpuno međusobno nepovezanih. Dakle, nisu u srodstvu, nisu porodica. Jedino što ih povezivalo bila je Srpska napredna stranka, to znamo na osnovu istraživanja koje smo radili kasnije, su prebačeni na jednu adresu u Beogradu. Znači, u jednom danu, desetak ljudi, na jednu adresu u Beogradu. Nije se samo to događalo.
Dakle, ovo je vrlo jednostavno utvrditi sada tužilaštvo je moglo da napravi vrlo laku analizu u biračkom spisku. Dajte mi sva biračka mesta u kojima je došlo do promene birača, da vidimo dakle su ti birači došli, da li su došli i po kojim upravnim postupcima, koje su rešenje i koji ih je donosio. Vrlo lako, treba nedelju dana da tako nešto se uradi. Ono što je za nas mnogo više brine, jeste slučaj koji smo također izneli u javnosti, jeste da je samo na jedno biračko mesto ono što smo uspeli da utvrdimo iz grupe dakle dolazi gospodin o kome smo pričali, Budimir, da? 679 ljudi se našlo u istom trenutku na više biračkih mesta. Dakle, ne govorimo o tome da je ta grupa bila podeljena na desetak biračkih mesta. Ne. Oni su svi grupno bili kopirani i zalepljeni u bazi podataka na više biračkih mesta u Srbiji i inostranstvu. To znači da više ne radi se ovde samo o tome da je jedan službenik donosio neovlašćeno neka rešenja, već da je neko nad bazom podataka neovlašćeno, protivzakonito menjao podatke. Kako to znamo? Pa zato što dan nakon što smo objavili podatak ovaj, Budimir više nije na sedam biračkih mesta, već samo na jednom. Isto. Ali, njegove porodice još uvek jeste. Tako da evo, možda može i taj deo da se u biračkom spisku očisti, pa tako da i porodicu gospodina Rikanovića očiste sa viška biračkih mesta. I mi smo sad suočeni... Meni ovo sve zvuči kao dokaz. Aha, znači, bili ste 697 ljudi ili 679, sedmočlana porodica Budimira Rikanovića na sedam mesta, izbrisan iz Čačka, ako se ne varam. Velika Plana, Kraljevo. Mesta, i tako dalje. Da. Sad mi slušamo, ja kažem da, ovo je okej. Premijerka izlazi i kaže ovo je bezočna laž, to nije moguće, ne može jedan čovjek biti upisan i na dva biračka mesta, a kamoli na 10, ovo je još jedan dokaz da ste vi Đilasovi plaćenici ili već ne znam šta. E, da mi ne bismo kao građani živeli oko toga da se opredeljujemo da li ja verujem Ani Brnabić ili verujem Raši Nedeljkovu, šta znači to tužilaštvo bi moralo reagovati po službenoj dužnosti. Dakle, da li bi tužilaštvo, kako to izgleda u stvarnosti? Mi zamišljamo nešto tužilaštvo. Znači, neko sada gleda i kaže, aha, ako do sad nije čuo, ovaj čovek kaže to i to. I da li sad postoji neka procedura koja nije nikakva pitanje kreacije, nego službene dužnosti? Šta bi tužilac trebao da uredi? Postoji, naravno, to svi tužioci znaju, isto kao i malo pre ovo pitanje za policajce. Javno pogovaranje je isto dovoljno. Dakle, nešto kad se u javnosti govori i to nešto daje neku posrednu informaciju, čak posrednu, dakle, osnovnu sumnju, neku posrednu sumnju da je reč o krivičnom delu, tužilac bi trebao da formira predmet i da aktivno krene da to istraži. I da pozove Rašu Nedeljkova i da pozove ceo tim Crte koji je to radio, da ih sve ispita, da pozove ljudi iz Madulsa, da angažuje veštaka, da proveri šta se tu događalo, da proveri kako su ti ljudi upisani, da pozove policajce koji su to radili i tako dalje, na osnovu kojih informacija, da vidi gde ti ljudi zaista žive. Dakle, hiljadu stvari treba da uradi. I mi zapravo, baš zato što svega toga nema, imamo tu situaciju gde premijerka, predsednik RIK-a, GIK-a i tako dalje, svi nešto smatraju, a zapravo nije bitno šta najveći broj od njih misli o tome. I u nekim normalnim okolnostima oni ne bi smeli da se o tome izjašnjavaju, jer kad bi tužilac pokrenuo postupak o tome, onda bi njihova izjava bila protumačena kao pritisak na tužilaštvo. A mi zapravo nemamo reakciju tužilaštva i onda imamo taj orkestar različitih mišljenja o nekoj stvari koja je predmet za pravosuđe. Ja sam malo pre na onom spisku, ko su svi uključeni, zaboravio upravo te. I oni su najopasniji saučesnici svega ovoga, a to su tužioci i još gore sudije. Mi smo imali i sudije Višeg suda, za koje ja mogu da tvrdim da su radile stvari za koje su znale da su nezakonite. Na što mislite? Mislim na nedavno odbacivanje žalbe kao neblagovremene, gde sud prvo citirao sve norme zakona koje nisu važne, a onu
najvažniju izostavlja i da je čak lažno interpretira šta piše u nekom delu rešenja u pouci o pravnom sredstvu, pa kaže bili su obavešteni da mora da se preda sudu, a ne da se preda GIK-u. A velika razlika između preda i podnošenja sad. Da, ja vas namerno neću da ostajem tu, zato što mi je važno da govorimo o stvarima koje što više ljudi može da razume. A čini mi se, na primjer, da mnogo ljudi bi moglo da razume odluku Višeg suda da odbije žalbe, dakle kad govorimo o ovim falsifikovanim potpisima. Dakle, zaista deluje nestvarno da vam neko kaže da u čemu je problem. I pogotovo kad imate javne ličnosti, znači imate Jelenu Zorić, imate Bojanu Maljević, imate Sofiju Todorović, imate Vesnu Čipčić i da Viši sud donosi, odbija njihove žalbe, ako sam dobro razumela, sa obrazloženjem da to nije nanelo štetu nikome, to što je neko falsifikovao vašu ličnu kartu i neka overiteljka potpisala da ste vi bili lično i to je predaj. Kako to može biti da nije prekršaj? To je krivično delo i to nema nikakvog spora. I ja bih samo da dodam, bilo je falsifikovanih i profesora univerziteta. Čak i jedan profesor pravnog fakulteta. Bilo je falsifikovanih, evo ja ne poznam puno ljudi, ja sam samo troje ljudi u vezi sa BG centrum u kom radim pronašao na tim falsifikatima. Koji je obim falsifikata, to će verovatno zauvek ostati nepoznanica, jer mi nemamo tu žilošu koja će time da se bavi. Ali je još neverovatnije da sud u izbornom postupku kaže imate vi druge mehanizme zaštite, ovo za izborni postupak nije bitno. Jer vi ste samo jedan falsifikat. I uopšte sud ne zanima da li je on samo jedan. On je samo jedan slučajno pronađen od nas nekoliko u GIK-u na nekoj listi. A bile liste gde smo ih pronašli po 4-5. I sud suštinski kaže ovo nije pitanje za izborni postupak. I pošalje nam poruku svima da na sledećim izborima može neko da učestvuje na izborima, da dobije novac za kampanju, da ima pravo glasa u GIK-u i da na kraju može dobije neke glasove koji će po Dontu da završe nekome. Tako što će da donese 3000 falsifikata. Samo je bitno da napravi dovoljno dobru kopiju pečata. I da izlupa 3000 izjava sa nekim MBG i odštampa, jeste, ipak neka sredstva treba da uloži, i da učestvuje. To je poruka koju nama sud posla. I da li sada postoji, evo sad vas pitam kao sudiju, da li kad se govori nemojte da komentarišete, nemate prava da komentarišete odluke suda, i da li postoji neki prostor u pitam vas profesionalno, gde bismo mogli reći da je ovo bila, da postoji neki zakon po kome sud može doneti ovakvu odluku. Da je to jeste bila nezavisna odluka i da je to bilo to jedno samostalno odlučivanje sudi i da nije bio deo ovog organizovanog inženjeringa. Jer kao smo pitali na početku da li je sada jasno da su lokalni izbori tako raspisani da bi mogli da premeštamo, sad deluje da je jasno da su zaista odbijane žalbe za falsifikate da bi postojala ta većina u GIK-u. Jer to sad deluje tako? Znate što, tu postoji ozbiljan problem. Čitav sistem, pa i sudijske, da kažemo, etike i pravila koje regulišu sudijska ponašanja, postavljan je pod pretpostavkom da će se sistem relativno normalno odvijati. I on zaista štiti sudiju u domenu jedne diskrecije, koja je opet pretpostavljeno tu, da ne bi svakom morao da odgovaram kad sam doneo odluku u skladu sa zakonom, a njemu se ne sviđa, i svako malo završavao na sudu. I to je ispravno. I to svuda u svetu tako funkcioniš. Postavlja se pitanje šta se dešava u inverziranim društvima ovoga tipa. Kada ni sud nije sud, kada ni tužilaštvo nije tužilaštvo, kada ni GIK nije GIK, ni RIK, kako onda ta pravila funkcioni. One i dalje su na snazi. Ja i dalje kao sudija ne smem da komentarišem sudsku odluku, iako mi je jako žao što to ne smem da radim, jer pravila funkcionišu i dalje za mene. I sad ja se trudim da postupam po pravilima koje pitanje je da li iko više u branši poštuje u ovakvim uslovima. I nije to samo pitanje odluka.
prvo da se bavim tim, jer pazite, postoje i ti nekakvi etički komiteti sudski i Visoki savet sudstva. Ja mislim da će i nakon ovog postupka možda neki postupci i tamo biti pokretani, koji bi prvo možda mogli da pogledaju da li se u istim slučajima različito postupalo. Da li su od strane različitih veća ili istih čak veća u istim situacijama donošene različite odluke. Zašto je to činjeno? Znači, sudije imaju veliku diskreciju i ona je dobra kad stvari funkcionišu normalno, ali kad stvari ne funkcionišu normalno, kada su društva bolesna kao što su ovde, onda ta diskrecija postaje kontraproduktivna jer predstavlja jednu vrstu zaklona iza koje ispada da ti možeš raditi šta god hoćeš. I nije pitanje samo sudijskih odluka, ja to uvek naglašavam. Ja ponovo osjećam sramotu izbog svoje branše. Ja ponovo osjećam sramotu da osim par nas, nekih poslenika, tužilaštva i sudstva, niko o ovome, o čemu mi večeras pričamo, ne progovara. Prave se mrtvi i blesavi. Ja znam da ću sutra novi stepen mržnje imati od kolega, ali ponavljam to. To je sramota. Kome će izlaziti i s kakvim opravdanjem sutra u sudnici izricati kazne, ukorevati i deliti nekakve etičke savete, kada im je potpuno bilo lagodno i svejedno da slušaju da je vrlo verovatno inženjering izborni takve vrste napravljen, da je vrlo verovatno, a o tome govorimo večeras, protivustavno to činjeno i ti apsolutno ne osjećaš nikakvu potrebu da se o tom pitanju oglasiš, nego se praviš mrtav, popunjavaš tamo statistike i lupaš pečate na neke odluke kao da se ništa u tvojoj državi ne dešava. Kao da si u Danskoj ili Norveškoj trenutno i jedino čime treba da se baviš je eventualno ponderisanje predmeta i plata. To je meni i dalje neshvatljivo. Jer to su ljudi, sudije i tužioci. Za tužioce smo malo pre i pričali. Ti si objasnio, Vladice, ja bih rekao, vrlo jednostavno bi bilo. Sad je već pitanje da li za mnoge stvari i kasno. Jer su mnoge stvari verovatno već i pročišćene, kao što je Raša pomenuo. Da je tužilac odma više njih ušlo u policijske te dokumenta, da vidio kako su to dodeljivane, da su paralelno sa tim ušli u ministarstvo pravde. Ja vam garantujem, i tako tužilaštvo radi kada je zainteresovano da radi, da bi se vrlo brzo javili neki zaštićeni svedoci, jer tužilaštvo uvijek radi na tome, koji bi rekli, čekaj, ja hoću ti ispričam kako je ovo uređeno. Jer ću povoljni, jer može daš dođeš do mene. Ali oni znaju da se to neće desiti i mene je, ponavljam, sramota što se branša ovako ponaša u trenutku kada mi pričamo o organizovanoj krađi izbora u Republici Srbiji. Da osim, kažem, par imena iz branše, nikog drugog izgleda to ne zanima. I Raša, kada u vašim izveštajima govorite, evo ovo što sad pominje sudija Majić, dakle, te neke potencijalne zaštićene svedoke koji bi mogli biti okrabreni i kad vi govorite da vi imate insajdere i u policiji i u tužilaštvu i u ministarstvu uz pomoć kojeg ste stigli do ovoga do čega imate, a čini se najviše zabolelo vlast ovaj primjer koji navodite onkološke pacijentkinje koja mi svedočila. Dakle, kako vama izgleda iz kontakta sa tim ljudima? Da li ste prepoznani u bilo kome od njih da je na ivici da kaže evo, ja ću da izađem i da kažem da, ja sam ta pacijentkinja ili ja sam taj policajac ili ja sam taj referent, meni je to naređeno. Ili vam deluje da je taj strah još uvek ogroman? Taj strah svakako jeste još uvek veoma velik. Ali podsjetit ću vas da smo kao organizacija se bavili pritiscima, zastrašivanjima i ucenjivanjima birača, odnosno građana, godinama unazad. I proizvod ili efekat dokumentovanja i sistematizovanja načina i metoda kako se sprovode pritisci u Srbiji je između ostalo rezultirao i time da su počeli da se javljaju ljudi koji su pod punim imenom i prezimenom javno želili da pričaju o tome šta im se desilo. Jer su shvatili onog momenta kada su progovorili da im je pao teret sa leđa. Jer su se osjećali loše u najmanju ruku što su pristajali da rade stvari u koje ne veruju,
da rade stvari koje znaju da ne bi trebalo da rade, ali rade zato što su čuvali, pa recimo, neko je čuvao svoju koricu hleba, neko je se nadao da će se pomeriti dva mesta na listi čekanja za lečenje. 2022. godine za izbore imamo snažne indicije da se sa migracijom birača takođe manipulisalo. Ne u ovolikoj meri, očigledno. To kao organizacije nismo otkrili tada, jer tada nismo imali dokaze iz institucija koje bi nam dalo početnu tačku odakle da tražimo i gde da gledamo. Ali smo očigledno stvorili tu neku minimalnu granicu poverenja da su ljudi počeli da nam se javljaju. Ja sam siguran da ovo klupko koje je počelo da se otpetljava, da će biti sve brže i brže otpetljivano što nam se više bude ljudi javljalo. Sasvim sigurno je da će se više ljudi javljati ukoliko vide da imaju podršku. Ne samo pojedinih organizacija civilnog društva, ne samo pojedinih medija, već ljudi koji su spremni na ulici da brane jedno od osnovnih prava, a to je pravo na slobodan izbor. Ukoliko se nama kao društvu oduzmu slobodni izbori, nijedno drugo pravo više mi kao građani nećemo imati. Ako bi se vama sad obratilo tužilaštvo i tražilo, recimo, podatke o onkološkoj pacijentkinji, biste vi bili dužni da im date? To je pitanje za advokate. Ja sam siguran da bih ja po cenu toga da ja idem u zatvor ne bi izgovorio ime te žene, zato što je ona učinila ogromnu stvar da pre svega javnost sazna za tako nešto, pod broj jedan. Pod broj dva, ona se između ostalog i zahvaljivala nama što smo sačuvali njen identitet i što smo uopšte u javnosti izdali ovu stvar. Kako je to moguće dokazati ukoliko se pojavi ona lično? Vrlo jednostavno. Evo, ako se recimo krene sa raščivijanjem ovog čvora u vezi sa biračkim spiskom, krenite od biračkih mesta na kojima je bilo najsumnjivijih radnji. I ajmo da vidimo iz kojih opština su dolazili ti ljudi, kako su prebacivani, ko su službenici koji su ih prebacivali, ko je u Ministarstvu državne uprave ovlašćen da može da jednim klikom kopira više stotina ljudi s jednog mesta na drugo ili da je kopira na više mesta. Možda došlo do neovlašćenog upada u birački spisak. Ako smo imali takvu situaciju sa katastrom, ako smo imali sa EPS-om. Dakle, možda se to događalo i sa biračkim spiskom. Možda neka strana zemlja je uticala na ishod rezultata izbora u Beogradu. Ja sam mogu da spekulišem sa raznim scenarijima. To, odgovore na ova pitanja moraju da daju institucije ove zemlje, ako ih imamo. Vrlo jednostavno se može dokazati. Gomila ovih stvari koje smo videli tokom procesa u izbornom danu su elementarno lako dokazive od strane tužilaštva. Pa i pre toga, ono nuđenje novca za glasanje, kako ćeš dobiti novac ako glasaš, to je čist slučaj za tužilaštvo. Ali to je primer CINS, imamo snimak, svi smo ga videli, ali je tužilaštvo rekao, ovaj snimak nije dokaz. Nije to jedino što nam je tužilaštvo reklo. Podsjetićemo, tužilaštvo nam je govorilo i kada kaže čovek na suđenju, kada kaže onaj policajac u intervju i objasni mehanizam kako je dogovarao da preuzme odgovornost za Savamalu na sebe, tužilaštvo kaže, nema veze, kaže, on je sklopio s nama sporazum, to je za nas završen slučaj. Može svašta da kaže, ali to prosto nije to kako ta stvar funkcioniše u normalnoj državi, u normalnom pravosuđu. Tog momenta bi morao biti saslušan i ispričao bi tužilaštvu kakve su te veze bile i tako dalje. Drugi je sad problem da li bi tužilaštvo bilo srećno da sluša šta on priča. Ali ovde se o tome radi, a ne da li je to dokaz. Naravno da jeste dokaz Katene. Pa naravno da jeste. Pa naravno, pa prva sledeća stvar je svedočenje. Vi kažete da li bi ova gospođa bila, pa ne mora prvo biti samo ona ako želi ovaj koji ima izvor da sačuva njen izvor. Ovde je belodano toliko stvari koje je tužila što morao da uredi. U danu glasanja ja sam na Twitteru i prozvao i rekao, ljudi imate autobuse neke tamo kod arene, šta radite? I tada potpuno neočekivano viši tužilac odgovara preko Twittera, nemojte nas otprilike uznemiravati, ništa se ne dešava neobično. Da bi naknadno, kada je ceo problem nastao,
nedelju dana, čini mi se, posle toga, rekao kako su poslali policiji potrebno obaveštenje da odu tamo ili na još neko mesto. Kao da će sad 7 dana na Kvantaškoj pijaci još neko da nudi novac i kao da će autobusi još uvek biti tamo. Znači, to je igranje sa nama i sa građanima koji tu igru plaćaju. To se dokazuje vrlo jednostavno. I tog momenta, neke stvari možete tog momenta odmah fiksirati, neke stvari možete i kasnije, ali kažem, neke stvari bi se pojavile iz toga što radite. Jer bi ljudi shvatili, sad više nema šale. Sad ja ne znam da li tužilac više hoće ili neće ovo da goni. I onda počnu da se javljaju ljudi koji kažu, ja hoću da ispričam, ja sam bio manji deo toga, ispričat ću vam, ali nemojte me gonite, šta se sve tu radilo. I onda imamo ozbiljan problem u državi. Znate, onda imamo problem da počne ta stvar da se otvara. E sad, da bismo zatvorili ovaj krug razgovora, šta je sada, vi ste podneli, dakle, ispred Srbije protiv nasilja, ste podneli zahtev Ustavnom sudu za poništenje izbora celokupnih u Beogradu. Kad sve ovo slušam ovde, sad ja vas pitam kao pravnika, da li je potez, zahtev da se ponište svi izbori i u Beogradu i u Republici, ili imate u ovom trenutku stav da je jedino dovoljno dokaza za Beograd? Ne. Dakle, ovo mora da se objasni. Svaki izborni postupak je poseban. Dakle, postupak izbora narodnih poslanika je jedan izborni postupak. Postupak izbora odbornika za Skupštinu grada Beograda je drugi izborni postupak. Pokrajinski postupak je treći. Dakle, to su formalno različiti izborni postupci. Za svaki od tih postupaka mora poseban zahtev Ustavnom sudu da se podnese i mi smo pre nekoliko dana podneli takav zahtev za Beograd. Trenutno se priprema isti takav zahtev za Republiku i za Pokrajinu. Dakle, nije istina da se odustalo od osporavanja izbora na republičkom i pokrajinskom nivou, samo su u različito vreme se sticali uslovi za podnošenje tog zahteva. Znači, zahtev je poništavanje svih izbora? Da, samo kroz više zahteva. Mi smo i za Beograd podneli 3 zahteva, odnosno jedan je podnela koalicija, jedan je podnela jedna građanka koja ima aktivno biračko pravo u Beogradu i treći je podnela kandidatkinja za odbor. Dakle, zašto smo to uradili, zašto je to urađeno? Zato što je jedan od uslova taj da bi Ustavni sud odlučivao o tom zahtevu da ne postoji sudska zaštita. Postoje je razne odluke tokom izbornog postupka na koje su neki ljudi ovlašćeni da podnose prigovore, a potom i žalbe sudu, a neki da i nisu. Birači imaju najmanje mogućnosti da u postupku lokalnih izbora imaju najmanje prilika da mogu aktivno da učestvuju kroz prigovore i kasnije žalbe. I zato je važan bio i zahtev birača. S druge strane, mi smo u tom zahtevu probali da objasnimo da i ova pravna sredstva koja su postojala nisu bila efikasna ni najmanje, zato što su sudovi, pre toga i izborne komisije, vrlo proizvoljno primjenjivale pravo i na taj način obesmislile sudsku zaštitu. To je nešto što bi Ustavni sud morao da ispita. Njegova dosadašnja praksa je vrlo restriktivna i dosta onako, i mala je, doduše nekoliko odluka svega je bilo u izbornim sporovima. Vidjet ćemo šta će biti. Mislim da ovakav predmet do sad nije postojao, ovako veliki i sa ovolikom dokumentacijom, tako da... I ja sam čitala vaš intervju u Novom magazinu i tamo, kako sam razumela iz intervjua, vi govorite stav Proglasa, ali ja moram da proverim sa vama ili govorite stav Proglasa ili vaš lični stav kada govorite o tome da je važno poništavanje, a ne ponavljanje izbora na svim nivoima. Apsolutno. To je i moj. Konkretno se tu moj stav poklapa sa Proglasom. Ja sam posle svega ovoga što smo čuli, o čemu govorimo i večeras, apsolutno uveren da su nepravilnosti potpuno zahvatile sve ove izborne nivoe. I da sad reći u Beogradu se malo više kralo nego, ne znam, u Kruševcu, Kraljevu, bilo gde, da to apsolutno nema smisla. Ovde je kompromitovan kompletno izborni proces. I u tom smislu sam i kao pravnik i kao građanin uveren da je jedini kakav takav put izlaska iz ovog haosa u kom smo se mi našli
potpuno poništavanje kompletnih tih izbora održanih 17. decembra, revidiranje svega ovoga o čemu govorimo, počeo od izbornog spiska, pa tek onda kada se iole upristojimo, umijemo i sredimo na izbore. Kako, kada, to je sad neka druga priča. U tom smislu sve drugo po meni bi bila nekakva migmikrija i legitimizovanje delova ili čitavog izbornog procesa. Od početka mi je bilo jasno da će se ići, ako dođe do neke vrste revizije ovoga što je urađeno, na pokušaj opet nekakvog političkog traganja, te nema većine u Beogradu, pa ide kao da ponovimo Beograd. Ali to isto građani treba da znaju. Ako do toga dođe, to ima u sebi odluku koja se ne vidi. Izbori su okej. Samo se mi nismo dogovorili oko vlasti, pa zato ponavljamo. Dakle, mora biti važno... Ne, mora da bude jasno označeno... Da se radi o poništavanju zbog krađe. Ako hoćemo elementarno normalni da pokušamo da budemo u narednom periodu, mora se označiti da je ovo bilo ono što jest. A to je prekrajanje izborne volje građana. Jer ako mi to sad zatrpamo, nagodimo se, napravimo nekakve dogovore, idemo dalje, ja zaista nemam pojma, evo, možda će neko biti pametniji ovde da mi kaže ko će i zašto su nam izbori uopšte više potrebni. I ko će uopšte na te izbore izlaziti pod ovakvim uslovima. Vladici, samo kratko, dokaz. Evo, recimo, imamo službeni list grada Beograda. Ja sam dobio e-mail sa službenog e-maila iz zaposlene iz tog službenog lista. Nesporno je da je taj list izašao pre nekoliko dana. Pre 3-4. Nije ga bilo pre toga na sajtu. To može da se veštači. To je vrlo lako. Dokumente može da se veštači. To na kompjuter stisnete desni klik, pokaže vam tamo kad je kreiran dokument. Tužilaštvo ništa ne radi. Dakle, eto, nema tu većeg dokaza. Ja mogu da odgovaram za uznemirenje javnosti da sam to lažno izneo i sada iznosim da je da su oni antidatirali, da su to planirali. Pazite, nisu oni to, nije to svanulo. Meni je službenica rekla, bit će objavljeno najverovatnije u četvrtak, a ako vas zanima, evo da vam pošaljem da vidite šta će unutra biti. Tako, za opet ljudi koji ne, službeni glasnik Beograda je odlučio da broj 1 koji je trebao da bude objavljen 3. januara ne objavi, da 5. januara objavi broj 2, a da potom objavi broj 1 u momentu kada već ističe rok za žalbu Ustavnom sudu. Dakle, neki marifetluk takođe sistemski organizam. Ali ne samo marifetluk, da bi shvatili ljudi vrlo kratko. Kako su znali da će s 3. januarom, pošto se tada postavljaju konačni rezultati, jel tako, beogradskih izbora i čuva se taj broj za 3. januar, kako su znali kakve će biti odluke suda nakon toga? Da one neće poremetiti taj datum. Jer da je neka od sudskih veća donelo drugu odluku, eventualno usvojila žalbu, taj datum bi pao i propao. Kako su znali da će 3. januar biti nedodiriv tada kad su rezervisali taj termin? To je vrlo interesantno pitanje kojim bi također trebalo pozabaviti se ako se ikad iko bude zabavljao tim stvarima. Samo pre nego što odemo na pauzu, Raša, samo je ovo isto pitanje ponavljanje svih izbora, dakle i republičkih, i pokrajinskih, i lokalnih. Nakon što 6 meseci minimalno ozbiljnih tektonskih promjena u izbornim uslovima, jer ponavljanje izbora pod ovakvim okolnostima je opet samo jedna vrsta cirkusa koji se organizuje ne da bi građani mogli da slobodno izraze svoju volju, da političke stranke prezentuju svoje ideje i da najbolji pobedi, već da bi se kupovalo neko vreme, odnosno na taj način produžavala vlast bez bilo kakve odgovornosti. Jer mi u ovom trenutku smo po ko zna koji put u prethodnih nekoliko godina u situaciji da imamo u suštini institucionalni vakum, gde samo jedna institucija funkcioniše, a svi drugi... Ali da li ste saglasni u odnosu na to što vi imate kao prikupljene dokaze, da li ste saglasni sa ovim što govori sudija Majić? Dakle,
Da li vam dokazi to kažu takođe da ne može biti da su u Beogradu bili, i da, to je da suštinski nema veze da li su u Beogradu bili više, a na nekom drugom mestu manje, nego da je prosto kompromitovan ceo izborni proces na svakom nivou. Apsolutno. I da zato važno poništavanje. Vidite, apsolutno je kompromitovan izborni proces na svim nivoima. Ono što je bilo jasno jeste da je za vlast bilo najvažnije da najviše utiče na izbornu volju u Beogradu, jer je tu izborna utakmica bila najtešnja. Ono što je važno da građani znaju, to je da je proporcija nepravilnosti u Beogradu bila na nivou minimalno 30.000 glasova. Dakle, da to ono što smo mi kao organizacija uspeli da odgovorno kažemo u javnosti, to će biti objavljeno u našem konačnom izveštaju, dakle, minimalno 30.000 glasova birača je kompromitovano u Beogradu. To znači da bi rezultati izbora u Beogradu bili značajno drugačiji, da tih 30.000 glasova nisu, ako hoćete i kolokvilno, ukradene na takav način. Ta vrsta interesa na nivou Republike, na nivou pokrajine nije bilo. I otuda intenzitet nepravilnosti koje smo dokumentovali u drugim delovima Srbije i u Vojvodini nije bio toliko izrazit. Ali da ne zaboravimo, naši posmatrači su fizički napadnuti od strane lica sa fantomkama u sred belog dana ispred policijske stanice u Odžacima. To nisu bili beogradski izbori. U Odžacima nisu bili lokalni izbori. Ili su pokrajinski, ili su republički. A zašto su napadnuti naši posmatrači? Zato što smo prijavili policiji kupovinu glasova. Jer smo svedočili primopredaju novca ispred biračkog mesta. Da, ali mi tako smo da u tom čuli smislu... cela nacija obavištena i to je jedina stvar koju je vlast priznala. Dakle, prvog dana su rekli da je bila jedna mala neprijatnost i da je... Dakle, reagovalo je da je čovek uhapšen. Ja verujem da za hrabre momke iz vlasti... Slučaj koji jedini koji su oni priznali. Verujem da za hrabre momke iz vlasti mala neprijatnost kada neko razbije bezbom palicama vozilo na očigled policije, ali ono što mogu da kažem da je u taj slučaj, dakle, da su lica koje su učestvovali u tome lica iz podzemlja, dakle, govorimo o teškim kriminalcima osuđivane za najteža krivična dela, nasuprot posmatračima od 20 i nekoliko godina koji su hteli da svojim aktivizmom pomognu demokratiju Srbiji. Mi očekujemo da će tužiloštvo da smogne snage, da natera policiju, da pribavi dokaze i da ovaj slučaj koji je u ovom trenutku, to lice koje se i predalo samo, dakle nije čak ni uhapšeno, već se predalo policiji u Odžacima, snosi odgovornost. U ovom momentu tu odgovornost niko nije snosio. Ja mislim da ja momentalno moram da kažem hvala za sad. Idemo na pauzu pa se vidimo ponovo. I gledamo kako je izgledala lista za predloge za Utisak nedelje. Postoje predlozi koji se neće naći na listi i za koje znate to pravilo. Dakle, ne govorimo o smrti, pa se tako neće naći protesti u Sremskoj Mitrovici i u Beogradu nakon smrti jedne bebe izazvane po svojoj prilici nepažnjom lekara koji je uhapšen. Naravno, razume se da mediji neće biti ti koji će suditi, ali mediji mogu biti koji će makar apelovati na one od kojih to zavisi da se ovo ne ponovi i mi ne možemo da sudimo, ali možemo da upalimo sveću za tu jednu malu bebu. A sad idemo na predlog broj 1 i sad gledamo spisak od 5 predloga koji su nas učinili ovakvima kakvi jesmo. Hajmo da vidimo kako u Srbiji izgleda na nacionalnoj frekvenciji nešto što je vest. Predlog broj 1. Predsjednik Srbije u centru je pažnje samita u Davosu. Posle Sančeza i francuski predsjednik Emmanuel Macron pozdravio je predsjednika Aleksandra Vučića sa bine panela na kome je govorio. Naš predsjednik je bio u publici. Prošle nedelje održan je još jedan protest ispred
Republičke izborne komisije, obratila se posle pauze i Marinika Tepić. Slušamo Mariniku Tepić, to je inače bio i dan godišnjice ubistva Olivera Ivanovića, za koga su građani takođe palili sveće. Slušamo Mariniku Tepić i slušamo šta vest, pa zapravo vlast i oni koji kroje vesti imaju kao komentar na Mariniku Tepić, predlog broj 2. Juče smo dobili sjajnu vest iz sveta, iz Evrope, iz naše porodice, evropske porodice, a to je da sutra ipak počinje rasprava u Evropskom parlamentu o pokradenim izborima u Srbiji. To je ono za što smo mi štrajkovali glađu u ovoj zgradi iza. Nismo se obraćali kukavici preko puta. Obraćali smo se Evropi, obraćali smo se svetu i međunarodnoj zajednici da pokažemo šta se dešava sa našim životima u Srbiji i sa našim izborima i da ovde nema izbora koji se mogu smatrati fer i slobodnim. Ako ovu borbu ispustimo, nikada više izbora neće ni biti. Verujte mi. Ja ću vas zamoliti, pre nego što završim ovo svoje obraćanje, da sa pažnjom poslušamo i reči koje su uklesane na spomen ploči gde je Oliver ubijen, a nakon toga svi zajedno krenemo ka crkvi Svetog Marka da zapalimo sveću. Na toj ploči piše: moram da izdržim, jer ako pokleknem, priznaću da su jači od svega u šta sam verovao. Ne može ovo zlo zauvek trajati. Jednom će valjda i pravde biti. Nikada, ali nikada neću otići sa Kosova i Metohije. Vidio Mariniku, držala govor tamo, zakašljavala se. Još se oporavlja. Ja sam podela žrtvu. Da li ste čuli da je ona videla? Da, nisam sigurna koja je to struka koja bi trebala da da odgovor na pitanje da li se čovek rađa bez stida ili tokom života postaje bestidan. Bojim se da ćemo biti u prilici da još dugo analiziramo, a čini mi se da onaj ko nije imao takav udes da ostane bez obraza i stida, nije mogu imati ni jedan drugi osjećaj gledajući raspravu u Evropskom parlamentu. Dakle, stid, to je ono što, čini mi se, osjeća svako ko je još uvek živ, bilo slušajući šta govore evropski parlamentarci o našoj zemlji, bilo slušajući kako režim odgovara na te komentare. Predlog broj 3. Zaprimili smo nekoliko izvještaja vezano uz dovoženje, znači, glasača u Beograd izvana kako bi se povećalo glasačko tijelo. I zato tražimo nadležna tijela da to istraže i da nam daju ishode svih tih problematičnih točaka koje smo naveli. Dobro, javit će se Šider i Klemen Grošelj da kažu sve najgore, javit će se neki drugi da kažu malo lepše i tako, to je to. Fantomski birači, jednostrani izvještaji i taj popis se mora objasniti. Tu trebamo transparentnost. Vlada se morati za nju pobrinuti. Međutim, premijerka i predsjednik vlade umjesto toga kritiziraju međunarodne promatrače. U to sam uključen i ja. To jasno pokazuje da je kritika koju smo izrazili puni pogodak. Čekaj, kada tačno ti ne govoriš istinu? Kada si potpisao zapisnike da nisi video nikakve nepravilnosti ili kada si trčao na N1 i Nova S i pričao o tome kako to što si video nigde u svetu nisi video? Dakle, pošto su to dijametralno suprotne izjave. Dakle, kada tačno je govorio istinu?
a kada je lagao. Ali dobro, nema veze. Nepravilnosti koje su zabilježene na ovim prijevremenim izborima dokazuju da Srbija ima ozbiljne probleme s demokratskim standardima i poštenim i slobodnim izborima. Svjesni smo toga već niz godina. Međutim, novost je brutalna otvorenost tih nepravilnosti. Čine se da srpskim vlastima nije stalo da ih kriju. Zašto? Jer su sigurni da se ništa neće dogoditi. Nažalost, u pravu su. Ja znam koliko je nešto čisto dobijeno i nikada čistije. I znali su oni to sve. Svjedočila sam mnogim izborima, znači Kazahstanu, Ukrajini, Kosovu, Iraku. Ali kada sam postala promatračica na izborima prije 20 godina, nisam svjedočila nečemu sličnome ovome. Na izbori su dovoljno pošteni i bili najpošteniji u istoriji Srbije do sada i najčistiji s jednom zaista toliko čistom pobjedom posle više od 11 godina vlasti da sam ponosan na tu pobjedu. Dragi kolege i kolegice, skandaliziran sam ovom raspravom koji još jednom pokazuje subjektivnost. Što predbacujete Srbima? Izborni proces je bio pod nadzorom. Bilo je tamo 5000 promatrača. OECD je ustanovio 13% nepravilnosti, ali to nisu činjenice koje vas motiviraju, već ideologija. Jer Vučić ne slijedi vašu ideologiju. I je li zbog toga Evropska unija želi destabilizirati Srbiju? Možemo li si zamisliti članstvo Srbije u Evropskoj uniji? Otvaranje novih poglavlja nije spojivo sa autokratskim ponašanjem. Retorika političkog vrha, političke manipulacije, izbjegavanje odgovornosti i mnoge nepravilnosti udaljuju ovu državu sve više od Evropske unije. Šta mene briga što misle stranci? Što bi bio zainteresovan za to uopšte? Ova će rasprava služiti oporbi da nastavi širiti nemir. Što tražite u organizaciji ove rasprave? Želite ili drugi Majdan? Ljudi mogu da budu mirni. Srpski brod sigurno plovi u sigurno loku. Na mestu broj 4 slušamo detalje o slučaju više puta večeras spomenutog Budimira Rikanovića i ja bi bila veoma srećna ukoliko bi postala neka šansa da se Budimir Rikanović nama javi večeras i da čujemo da li stvarno postoji Budimir, otkud tako zanimljivo bi simptomatično prezime za ovu zgodu Rikanović i gde je on pa bio to prijavljen, a gde ne. Hajmo da čujemo broj 4. Uzbudljiv je izborni život Budimira Rikanovića, jer on može da glasa u ovoj školi u Kraljevu i na još dva biračka mesta u tom gradu i na tri biračka mesta u Čačku, sva tri u jednoj školi, a ima ga i u biračkom spisku na jednom mestu u Velikoj Plani. Za parlamentarne izbore u Srbiji on može da glasa i na po jednom biračkom mestu u Loparama i Zvorniku u Bosni i Hercegovini. I to nije sve. Beogradska adresa Budimira Rikanovića je Prešernova 21 na Voždovcu. I on ovde ne živi sam. Na ovoj adresi ima ukupno 51 prijavljeni birač. Na gradskim izborima u Beogradu Budimir Rikanović mogao je da glasa ovde, na biračkom mestu Voždovac 25 u gradskom stambenom preduzeću u Danijelovoj 33. Ono što je zanimljivo jeste da je Srpska napredna stranka upravo na ovom biračkom mestu prošla za 9% poena bolje nego na ostalim mestima u komšiluku. Koga kažnjava onda programski direktor Crte koji je bio na sednici tog evropskog dela nemačkog Bundestaga, nemačkog parlamenta, bio je njihov gost tamo, valjda je trebao da priča o tome. Kažnjava ljude sa kojima razgovara jer im oduzima vreme.
Ali bilo interesantno, njega je poslanik najznačajnije i najveće partije u Nemačkoj pitao, da je to pitao neko u Srbiji, oni bi rekli da je to progon. Ali ga je pitao jedan istaknuti poslanik najveće partije u Nemačkoj, izvinite, ko vas plaća? I onda on morao da kaže, plaćaju me Amerika, Velika Britanija i Švedska. Dakle, to je bilo pitanje u Nemačkom parlamentu. Tako da sami razmislite. Ništa ne moram da kažem. Sve najbolje im želim i njihov posao da putuju, da govore sve najgore o nama. Samo je važno da ljudi znaju da oni nikakve veze sa neutralnošću, profesionalizmom i objektivnošću nemaju. I hajmo da vestu broj 5, da čujemo šta kaže jedan od najvećih stručnjaka i jedan od glavnih inženjera, Miladin Kovačević, predlog broj 5. Ko bi se bavio manipulacijom na nivou razlike od 10.000? To je osnovno pitanje. Čemu to? To je 10.000. E, idemo dalje. Ma idemo dalje, čekajte. Pa dobro, sad slušajte. Neki su i vidi, odjavljeni. Jeste vi stručnjak ili sam ja stručnjak? Dobro, to onda slušajte i pratite. Pa shvatite, treba uzmite tablu, stavite ovde, ja ću vam crtati, pisati. Možemo i bez tablu. Pa odlično, pa znam. Ajde, ne mislim ja da vi niste bistri, daleko od toga. Da. Da, pa zato i podižem ton, zato što kad su bistri ljudi, ja onda, kad nisu bistri, ja onda šta ću, moram da se učutim. Da li vas iz pozicije čoveka koji je bio zadužen za to, iznenađuje podatak koji ovih dana iznose predstavnici političkih partija u prigovorima i u krivičnim prijavama vezanim za izbore, kada se recimo sazna, to vam sad citiram iz jedne krivične prijave, da na adresi u Beogradu, koja je adresa vodovoda, živi 211, navodno živi, kao svoje prebivalište, prijavljuje 211 ljudi. Je li to može? Ma čekajte polako. Je li to može? To meni ne znači ništa bez dokumenata. Gde živi tih 211 ljudi? Na adresi... Odeš, kako znamo, smo li videli te ljudi? Oni su u birački spisak upisani na toj adresi. Dajte mi izvod iz biračkog spiska da vidim da su upisani na toj adresi. I ako bi to tako bilo, šta bi to onda značilo? Ako bi to tako bilo, značilo bi da je to jedan incident koji, znači da su ti pogrešno možda upisani, odnosno da nemaju ličnu kartu na toj adresi. Ako imaju ličnu kartu na toj adresi, to je sve u redu. Ako nemaju ličnu kartu u kojoj piše ta adresa stalnog mesta boravka i tako dalje, onda su oni upisani pogrešno u birački spisak. Ako je takvih 3000 ljudi na 12 lokacija u Beogradu. Dobro, odlično. Ako je lična karta na adresu na kojoj se u Beogradu nalazi trafostanica, klinika ili klinika. Da li je to nepravilnost? Ma to nije nepravilnost. Ili naznaka nečega što nije regularno. Ma to nije nepravilnost, shvatate. Dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče, Igor je iz Beograda. Izvolite. Hteo bih da glasam, gospođo Olja, za predlog. Čini mi se da je broj 1 stid, je li tako? Stid je broj 3. Šta reći na to? Zaista i tragično i tužno i poražavajuće, ali prvenstveno mislim da je to odgovornost jednog čoveka, jednog pojedinca. Nadam se da će ipak nadležni reagovati i da će dotični snositi određene konsekvence. Hteo bih da pozdravim naravno i vaše goste, pogotovo i posebno gospodina Majića, mada ne shvatam realno svrhu njegovog političkog delovanja. Mislim da je na pogrešnom putu zaista i da bi trebao da se bavi u osnovi svojim poslom. A hoćete ovo da objasnite malo? Pozdravljate ga? Zašto? Mislim da razumem. Hvala vam. Objasnim zašto sam prekinula prethodnog gledalca. Dakle, mi celo veče ovde pričamo o nečemu što bi se zvalo organizovani kriminal i o nečemu što je stvarno filigranski rad. I čini mi se da su bar dosadašnji gledalci filigranski organizovani da napadnu gospodina Majića, a sve pretvarajući se sa tim čuvenim da pozdravim šarmantnu voditeljku pa tako dalje. Tako da izvolite, dobroveče. Dobro večer. Izvolite. Ovako, glasao bih prvo za predlog broj 3.
Mislim, nadam se jedino da Evropska unija, jasno i meni kao i većini, da verovatno im nije preterano stalo do nas, ali mislim da ako nešto ne odreaguju sada, da onako kako se razvijaju desničarske snage po Evropi, da vrlo brzo će ovu ekipu angažovati neko u zemljama Evropske unije da odradi ono što su odradili ovdje, tako da jedino u njih se uzamo. Ja bih pitao gospodina Majića, naravno ne kao prethodni gledalci, nego da li je moguće objaviti imena tih sudija koji su trebali da reaguju, a nisu, odnosno sudija iz Ustavnog suda koji sada treba da se oglase, da li je moguće objaviti imena tužioca koji nisu odreagovali na te autobuse i sve to što je bilo? A da pitam ja vas, sačekat ćemo odgovor da li je moguće ili ne, ali da pitam ja vas, da li biste vi lično, biste voleli da slušate ta imena? Apsolutno. Voleo bih da znam da li je meni neko u komšiluku od njih, da li se moje dete druži sa detetom nekog od tih ljudi, jer to su za mene kriminalci. Znači, dobro, znate ono što govorimo godinama, nemoj spiskove, molim te, pa kao ne bih volao da slušam ni jedan spisak, to se ne bi odnosilo na ove slučajeve. Bitam vas lično, šta vi, kako vi osjećate? Pa ja apsolutno osjećam da svako treba da bude odgovoran za svoja dela i za svoja nedela. Dobro. Znači, ono što sam ja vas hteo da zamolim, a to je, ovo verovatno da bi završilo u vašem utisku, ali sad su bili oni nesretni događaji nakon onog mitinga, voleo bih zaista da nekad u predlogu se pojave ljudi poput Andreja Popovića, momka iz Kikinde koji je pobedio na svetskom takmičenju iz fizike, ili Anđele Lazarević, devojke koja je 20 godina u Francuskoj, je student decenije. Mislim da su to jako bitni primjeri, jer vi ste kazali sada na početku priloga kakvi jesmo. Jasno je da takvi jesmo, ali ajte da dajemo neke primere kakvi bi trebali da budemo, da su nam to vrednosti, jer mi smo se starih odrekli, nove nemamo, a da ti ljudi treba da budu promovisani u prave vrednosti, da oni dobijaju neke počasti u ovoj zemlji, a ne tamo neki promoteri ovih, kako se zove, ne nekih počasti, odnosno kockarnice i ostalo. Ako mi dozvolite, samo još samo par sekundi, voleo bih da kažem, odnosno da pitam gospodina Ilića, kao zaista izuzetno cenjeni pravnik, i najprije bih se zahvalio svoj trojici ljudi što uopšte rade to što rade, jer mislim da to zaista što oni rade i to što se bore za pravdu u ovoj zemlji, prelazi granice ove zemlje, i mislim da je to zaista jako bitno. Gospodina Ilića kao vrsnog mladog pravnika pitao za odgovornost opozicije. Jer znam da vi ne volite da čujete kada se nešto negativno priča o opoziciji, ali zaista ne mogu da ne kažem, i volio bi da svi ti ljudi, i Proglas, i Vladica, i pogotovo Raša Nedeljko, ostaju za uvek kritičari svih vlasti koje će i posle ove vlasti doći. Sigurno imate dosta posla. Ne mogu da zaboravim Ćutu koji je na onom mitingu pozvao da će napasti, odnosno da će se zauzeti institucije, da će se zauzeti zgrada preko puta. Posle toga je čovjek rekao, ne, ja nisam rekao, evo, hapsite mene. To je isto uradio i Zoran Milivojević. Onda imate... Nije da ne volim da čujem i možete kažete što god hoćete, ali je samo problem o vremenu. Je vam bilo dovoljno? Jeste, biti prilike. Hvala vam, tako noć. Izvalite. Ja bih glasala za peti predlog, jer stvarno iritira ta bahatost, ta dreka, ta vika, taj pokušaj da se nekom silom ide na argumente, i toga nam je stvarno preko glave. Zbog toga za peti, inače svi su ostali na neki način, ostavljaju jak utisak. Međutim, još nešto sam htjela za gospodina sudiju Majića, koga jako cenim, ali da mu kažem samo nešto. Na Kosmaju i u Sopotu i u Mladenovcu svuda je u dobroj meri total, to je ova antena koja bi mogla da prima i koja prima, i ja mislim da ipak nije stvar u neobaveštenosti. Mislim da je više stvar u predsjednicima tih opština koji na neki način
svojim činjenjem tim ljudima i na neki način kad se on izjasni da je on za Srpsku naprednu stranku, zna se kako će glasa Sopot, to znam pouzdano, i mislim da je u tome tajna i jednostavno kad bi on glasao za nacionalsocijalističku partiju da ona postoji, on to Sopot bi bio za tu partiju. Eto, o tome se radi. Jeste vi iz Sopota? Ja sam sa Kosmaja. A kako znate kako Sopot glasa? Odlično znam. Odlično, ja imam kontakte kao što i sudija Majić. Pa sa ljudima koji iz Sopota, da, meštanima. Hvala povremeno. Vam. Hvala. Tako reći. Da, evo. Pa, Raš, šta je najjači utisak od ovoga što smo imali? Moj najjači utisak je predlog broj 5. Mm-hmm. Bestidnost o kojoj ste vi govorili i bahatost koja je govorila vaša sagovornica jednog očigledno vrlo moćnog javnog funkcionera koji je na jedan bestidan način napao jednu od naših najboljih novinarki, Ljubicu Gojgić. Šta bi li se dogodilo da se takav razgovor dešavao mimo kamera? A to je inače čovek koji bi sasvim sigurno mogao da kaže puno toga tužiloštvu u vezi sa mnogim od ovih stvari koje smo pričali večeras. I očigledno da ta jedna vrsta nervoze koju je pokazao u intervju, začuđen sam da je uopšte otišao na razgovor kod Ljubice, govori u prilog tome da bi imao šta da kaže tužiloštvu na temu biračkih spiskova i na temu precizne logistike raspoređivanja birača u beogradskim opštinama. Ali on je, čini mi se, na jedan najzanimljiviji način do sada elaborirao to nema dokaza i pa šta, i uveo jedan novo odlično i. Odlično i. Znači, sad posle onoga, pa šta imamo? Odlično i. Dakle, on kaže, za mene ništa nije dokaz, osim ono što nemam na papiru. Postoje papiri, to je jedan od samo, opet, vrlo, vrlo bahatog načina odbacivanja bilo kakvih argumenata u diskusiji. Ono što bi trebalo da bude, opet, kao što ste rekli, ne treba niko da veruje jednoj osobi ili drugoj osobi, treba da se veruje institucijama. Institucije su te koje treba nešto da kažu. Miladin Kovačević je u javnom prostoru pre svega neko ko ne štiti javni interes, već vrlo pristrasno brani interes jedne političke strukture ili svoj interes u okviru te strukture. I upravo to je jedna od najproblematičnijih stvari u ovoj situaciji, jer bi to trebalo da bude zaista stručna. Ja ne dovodim u pitanje stručnost Miladina Kovačevića, da dovodim u pitanje njegovu etiku. To bi trebalo da bude pozicija koja bi trebalo da bude svetionik u javnom diskursu na temu problema sa biračkim spiskom, u vezi sa problemom različitih manipulacija na biračkim mestima koje se, nažalost, događaju u Srbiji. Ta kad on izađe sa ovom logikom, zašto bi to neko radio i na razlici od 10.000 se ne menja ništa? Dakle, vi ste nam govorili na početku ta razlika od 30.000 koju ste vi našli minimalno. Konzervativna procena, minimalno 30.000 birača, odnosno glasova, i rekao bih da to vrh ledenog brega. I čak i da se ne menja ništa, da li bi to bio dovoljan razlog za sve ovo isto o čemu se govori? Dakle, da li je sad problem ukrao sam samo jednu cipelu ili je isto da si ukrao jednu cipelu ili dve, ne menja stvar? 30.000 birača, o tome govorimo. 30.000 ljudi ove države, čuli smo minimalna procena, pa pobogu, zastrašujuće da uopšte, a naterali su nas da govorimo na taj način, da pričamo da li je uopšte dovoljno 30.000 ljudi ili je to sve u redu. I ću samo podsjetiti, pripremajući se za ovo, ponovo sam pogledao, recimo, 2012. čini mi se, kada je situacija bila obrnuta, kada je Srpska napredna stranka izlazila s onim džakom famoznih onih već listića, kada su drugačije uloge bile, drugačiji, jel tako, ulozi.
kada je upravo naš aktuelni predsjednik, čini mi se, izgovarao, i tu se slažemo, apsolutno, i jedan glas ako je ukraden, to dovodi u pitanje legitimnost procesa, ne sme ništa da bude ukradeno. Ustav kaže slobodno izražena biračka volja. A mi pričamo ovde da je vrh ledenog brega 30.000 ljudi. Mislim, kako da vam kažem, što je mnogo, mnogo je čak i za ovakve države. I zato mislim da je ovo nešto, i zato ponavljam, da je velika sramota svih, ne samo ovih, na prvom mestu naravno krivična i svaka druga koji su ovo organizovali, ali svih ovih koji se prave blesavi. I zato je moj takođe glas ide ka petici, iako ima i drugih vrlo, vrlo kvalitetnih predloga, ali ovo je zaista, kako vam kažem, ovo je paradigma tog ponašanja. Ja sam vlast, ja sam trenutno u zaštiti moći i može mi se. I mogu da pričam i mogu da pričam i pa šta, i mogu da se pravim blesav, da to kao nije bitno, žive ljudi u vodovodu i kao šta, ako imaju ličnu kartu, u redu je u vodovodu njih 311. Znate. I još muškarac u razgovoru sa ženom. I muškarac u razgovoru sa ženom. I kako da vam kažem, zastrašujuće to čini država kada je inverzirana, o tome sam govorio malo pre. Ta disperzija odgovornosti je strašna. Znači, ja nemam pojma. Meni su dostavili neke lične karte. Svi znaju šta se dogodilo. I ponovo da ne bude prihvaćeno kao direktno poređenje, ali pošto je to iz moje branše, ne mogu, nameće mi se kao utisak. Suđenja kada su bila za holokaust, znate koje su bile odbrane? Upravo taj sistem, taj isti princip kada su masovni zločini. Pa ja nemam pojma, ja sam samo dobijao ove račune za Ciklon B i prosleđivo tamo. Ovaj drugi je tamo to pakovo na kamione. Ovaj treći je tamo to vozio dalje. Ja sam samo obavljao svoje. Ako to meni stigne ispravno plaćeno, ja šaljem nekom drugom i on tamo da vidi šta će s tim. Ja pojma nemam šta se s tim dalje radi. Jel tako? A ispostavilo se da su svi znali šta se radilo tamo. Znači, to je ta zastrašujuća stvar kod toga kad se mi u državnom aparatu svi pravimo blesavi da ne vidimo da je ovo temeljno uništavanje i urušavanje države i čekamo ponovo platu svakog 15. i 31. da legne kao da je sve najnormalnije. Vadice, šta je najče utisak? Pet. Zato što me podsjetilo na neke razgovore u GIK-u. Pa evo vidite, na slobodnim izborima pobeđuje Miladin Kovačević. Znači, čak i na slobodnim. Da. Dakle, mi smo i u GIK-u imali dosta situacija gde se ovako razgovaralo. I isto je bilo, pa tu u najboljem slučaju je neka greška. A svima je jasno šta je. I kad su bile liste i kad smo iznosili informacije o nevalidnosti biračkog spiska, nekredibilnosti odnosno i o brljotinama u zapisnicima i krivotvorenjima i tako dalje, uvek je bilo, pa dobro, možda je neka greška, niko nije podneo prigovor, mi nemamo obavezu da se time bavimo, uz neku tako malo i nepristojnu reč ili kvalifikaciju, i to je, nažalost, normalan način razgovora postao i u institucijama. I oni svi znaju da se te sednice snimaju i da postoje zapisnici, ali i dalje to je ovde se primilo. Dakle, to sam vas pitala i van emisije, da li tamo postoji među članovima komisije, gradske izborne komisije, da li vam je pao napamet, da li ste prepoznali da postoji neki čovjek koji zaista misli da to nije ništa strašno, da su to samo greške? Ne. Naravno da to niko neće da kaže, ali svima je jasno sve. Ali kad se govori, evo, na primjer, kad se govori o medijima, onda se govori da u stvari nema potrebe više da nešto se javlja sa vrha. Da oni već sami znaju šta treba da rade. A šta je vaš utisak sa GIK-om? Da li je to ipak moralo da se javlja ili su ljudi po slobodnom osjećaju znali da sve što vi predložite se odbije? Pa mislim, bilo je malo atmosfera kao u parlamentu. Predsednik najavi kako će da on glasa. I onda se nikad nije desilo da sa leve strane sale bude različiti glasova. Sve možda jednom ili dva puta, i to predstavnici jedne liste.
ovi ostali su uvek glasali isto. I to je prosto indikativno o čemu se tu radi. Iako GIK ne treba da bude, i to je sad i odgovor na ono pitanje, to nije organ gde se, mi treba da se preglasavamo na taj način. Nego je to, GIK bi trebao da bude telo da ljudi se bave zakonitošću izbornog procesa. I da se... Izvinjam se, Raša je pomenuo i mislim da je važno da možda taj deo priče mu damo neko da ga osmislimo. Pojam etike. Sve više što razmišljamo o ovome, ja dolazim do zaključka da ono što najviše nedostaje, pa i da tako kažemo, i u formalnom i neformalnom obrazovanju i mojih kolega, i mene u krajnjoj liniji sam prolazio kroz taj isti proces, to je etička jedna potpora. Mi ovde imamo još uvek ljude koji umeju, evo pomenuto, da barataju brojevima, umeju da donose neke presude. Ali ta etička komponenta je u toj meri ruinirana da je to fascinantno i zastrašujuće istovremeno. Mi apsolutno više, kada se pomene etičnost, moralnost u tom procesu, mi se svi nešto sklanjamo i zgražamo. To je ono što najdublje nedostaje. Jer da nje ima, da ima te etičke komponente i moralnosti, mnogi od ovih ljudi koji su učestvovali u ovom procesu bi rekli ne, ovo je linija preko koje ja ne prelazim. Možda sam spreman da malo progledam kroz prste, jer se plašim zbog toga, ali ovo neću da progledam kroz prste. Neću da se pravim lud, da nisam video da je falsifikovan potpis žene koja dolazi i kaže da je falsifikovan potpis. Neću da se pravim blesav da živi 300 ljudi u vodovodu. I tako dalje, i tako dalje. Tu nedostaje ozbiljno nešto, a to je ta etičnost. Možeš biti fenomenalan stručnjak, možeš fenomenalan matematičar da budeš, ali ako nemaš elementarnu etičnost i pravičnost, ako si moj ali kolega, da li tu ima sad nekog dodatka ovako kad sve se kaže jedne večeri na jednom mestu za sat i po stvari koje smo već čuli, čini se, desetine puta, ali sad postaju podivije i da onda kad kažete da nema etike, da zapravo ne da nema etike, nego da je došlo do jednog velikog ruganja. Tako da to nisu nikakvi propusti. Znači, sad ću ti se rugam tako što ću da kažem da u telefonskoj centrali živi 120. Ima znači, svakako. Znači, davat ću ti očigledne stvari, namerno ću ti dam javne ličnosti da kažem da, evo, vidiš da ne možeš da dokažeš ni najočiglednije ali stvari. Ali to je nužna komponenta. Da li je to komponenta? Jedan novi nivo užasa? To je nužna komponenta tog razaranja etike društvene. Znači, mi smo došli do toga da ti ljudi su u najboljem slučaju nekakve tehnokrate, nekakvi ludci tamo koji, kao što ja kažem, štikliraju one upisnike bez etike. Dobro. To su ovo prazne ljuštve. Da prosto se pozovem na svoju etiku, dakle, ovi ljudi koje sam isključila, iskustvo mi... Ja razumem da biste vi vrlo rado, ali zato i želim da kažem, ja ne bih vrlo rado, zato što mi iskustvo govori da se ovde nije radio nikakvom različitom mišljenju, niti o nekim ljudima koji su se nešto baš zainteresuje pitaju, nego o naručenim i istim pitanjima koji bi se svelo, evo mogu da potpišem na to, kao što je ovaj prvi rekao, dakle, zašto se ne bojite politikom i vi kršite svaku etiku i svaki sudijski kodeks. Vi govorite o tome da očekujete i da ste spremni na to da neko potegne to pitanje i da stigne do tog razrešenja. Ali moje pitanje je šta čekaju? Dakle, šta čekaju kao što je pitanje zašto tužilaštvo ne dođe da hapsi Rašu i da zabranjuje Crtu? Zašto zašto apelacioni sud, sudije, zašto oni ne kažu, ako je to tako jasno i ako svaki dan slušamo od predsjednika da vi nešto kršite, što to ne reše? Šta čekaju? Moje mišljenje najkraće i slično, verovatno zašto ne privode Rašu, mada moram da se nasmejem sa takvim kvalifikacijama, je takođe paradoksalno jedna vrsta neetičnosti. Najveći broj ljudi koje ja srećem u pravosuđu, kad ih niko ne vidi i kada nema svedoka, bravo, samo napred sa onim konačno da nam svane, konačno da neko nešto kaže, konačno da neko nešto... Ljudi znaju šta se desi.
Ljudi znaju da ne spava 300 ljudi u vodovodu. Znači, ovde se svi prave blesavi. I ja mislim da iz toga što si je negde svest o tome, da bi to možda trebala i ja da uradim i da izađem i da kažem ja neću pristajem na ovo, je ipak tu mač da se krene na nekoga kao što je Raša koji je to izašao, stegao zube i rekao ja smatram svojom dužnošću ili da ne govorim o sebi u ovom slučaju ja. Jer velika većina tih ljudi, čak i u pravosuđu, uveravam vas u to, ne govorim na pamet, znam to, bi govorila isto ovako kad bi smela. Ali pošto ne sme i pošto se plaši, to govore tiho i negde se to zna da bi izvoditi postupak protiv nekoga ili protiv ovih tužiteljki koje su govorili, bio totalno besmislen i totalno se pretvorio u svoju suprotnost. I mislim da negde čak osjećaju, bez obzira šta javno pojedinci govore, i osjećaju nekakve udaljene griže savesti zbog toga što znaju da će jednoga dana vreme i njihove karijere i njihova dela biti merene, između ostalog, i po ovom trenutku. Kako si se postavljao? Ja bih voleo samo da se zahvalim pre svega svim onim poštenim, časnim i hrabrim ljudima iz institucija koje su smognuli snage da mimo svog ličnog interesa neposredno ipak podignu glavu, usprave se i nama počnu da dostavljaju informacije na osnovu kojih smo veći deo stvari koje smo komunicirali sa javnošću bili u mogućnosti. S druge strane, hteo bih se zahvalim svim posmatračima CRTE i drugim ljudima koji su na svoj način pokušali da zaštite integritet ovih izbora. Mi ne smemo da odustanemo od izbora. Ukoliko pristanemo na ovakve izbore, ukoliko normalizujemo nekažnjivost, ukoliko kažemo svi, pa šta, dešava se i u drugim zemljama, to znači da ćemo biti samo gore. Ukoliko smo mi kao jedna mala organizacija civilnog društva, nas nekoliko desetine, uspeli da godinama isključivo poštenog grada uspemo da ovakve stvari ponudimo našem društvu, argumente, dokaze, pa na kraju krajeva nadam se i motivaciju da ne odustaju, da svako ko ume bilo šta da uradi, da se od toga da se uključuju političke stranke, da naprave svoje udruženje, do toga da se pridruže protestima na ulicama, jer još jedan put, ako okrenemo glavu na ovo, sva prava koja imamo danas, slobodu da slobodno krećemo, se udružujemo, pričamo, javno nešto mislimo, će nam biti oduzeta. I to je nešto što treba da nas najozbiljnije zabrine u ovom trenutku. Hvala vama svima večeras. Hvala vama. Znači, utisak protekle nedelje, dakle, predlog broj 5. I ja sam mislila da će biti samo jedan utisak koji nije na listi, a koji sam ja htjela da kažem večeras. Međutim, nažalost i na nesreću ima dva. I evo, pre nekoliko minuta sam čula da je danas u 52. godini iznenada preminuo naš kolega Denis Kolundžija. Ne znam šta se kaže, ne znam kako je to moguće razumeti, kako je moguće razumeti da čovjek koji je pre dva dana sedeo u jednom od ovih studija, koji je danas citirao pesmu Adre i da neko sad kaže njega više nema. Pa, hajde da kažemo, ne, to nije tačno, ima ga, ali na neki drugi način. A ono što sam mislila da vam kažem, to je da bi na današnji dan napunio 54 godine Dragan Vlaković. Dragan Vlaković je, i sigurno sam da niste zaboravili, to je čuvar škole Vladislav Ribnikar i to je onaj čuvar koji je, čuvajući svoju decu, ubijen zajedno sa njima 3. maja. Htela sam i da vam pročitam jedno od svedočenja koje je iznala majka učenika škole, šta su oni pisali o Draganu Vlakoviću, ali mislim da će biti bolje da pročitate sami. Dakle, naći ćete ovaj tekst na portalu Javni servis, pisao ga je Veran Matić i imate ga i na portalu N1. Dakle, hajde da palimo sveće za Dragana Vlakovića, za svu decu ubijenu u Ribnikaru, za onu malu bebu koja je umrla pre dva dana,
u Sremskoj Mitrovici i sa Denisom Kolundžiju. Toliko, ko zna koliko nam još fali. Mnogo vam hvala, laku noć. Laku noć. Ko bi se bavio manipulacijom na nivou razlike od 10.000? To je osnovno pitanje. Čemu to? To je 10.000 novih. Idemo dalje. Ma idemo dalje, čekajte. Pa dobro, sad slušajte. Neki su i odjavljeni. Jeste vi stručnjak ili sam ja stručnjak? Dobro, to je. Onda slušajte i pratite. Pa shvatite, treba uzmite tablu, stavite ovde, ja ću vam crtati, pisati. Možemo bez table. Pa odlično, pa znam. Ne mislim ja da vi niste bistri, daleko od toga. Da. Da, pa zato i podižem ton, zato što kad su bistri ljudi, ja onda, kad nisu bistri, ja onda šta ću, moram da se učutim. Da li vas iz pozicije čoveka koji je bio zadužen za to, iznenađuje podatak koji ovih dana iznose predstavnici političkih partija u prigovorima i u krivičnim prijavama vezanim za izbore, kada se recimo sazna, to vam sad citiram iz jedne krivične prijave, da na adresi u Beogradu, koja je adresa vodovoda, živi 211, navodno živi, kao svoje prebivalište, prijavljuje 211 ljudi. Je li to može? Ma čekajte polako. Je li to može? To meni ne znači ništa bez dokumenata. Gde živi tih 211 ljudi? Na adresi... Odeš, kako znamo, smo li videli te ljudi? Oni su u birački spisak upisani na toj adresi. Dajte mi izvod iz biračkog spiska da vidim da su upisani na toj adresi. I ako bi to tako bilo, šta bi to onda značilo? Ako bi to tako bilo, značilo bi da je to jedan incident koji, znači da su ti pogrešno možda upisani, odnosno da nemaju ličnu kartu na toj adresi. Ako imaju ličnu kartu na toj adresi, to je sve u redu. Ako nemaju ličnu kartu u kojoj piše ta adresa stalnog mesta boravka i tako dalje, onda su oni upisani pogrešno u birački spisak. Ako je takvih 3000 ljudi na 12 lokacija u Beogradu. Dobro, odlično. Okay. I ako je lična karta na adresu na kojoj se u Beogradu nalazi trafostanica. Odlično. Klinika ili klinika. Ima, to je normalno. Pa to je... Da li je to nepravilnost? Ma to nije nepravilnost. Ili naznaka nečega što nije regularno. Ma to nije nepravilnost, shvatate.